Evo, danas imamo jedan potaž od povrća ili kremastu supu od povrća. Sa ovim možete da jedete kiselo mleko ili pavlaku, šta već želite. A u nastavku videa pogledajte kako sam ja ovo napravila. Znači, ovdje sam stavila, kao što vidite, pola paprike, jedan krompir, jedan praziluk, jednu šargarepu ili mrkvu. Na kraju ću da dodam, pred kraj u stvari ću da dodam još jedan brokoli. Ovdje imam malo još zamrznut. I sad preko ovoga samo prelijemo vodu. Znači, prelije se voda i stavimo da se kuva. Kuva se toliko dok se ne skuva povrće, znači stavit ćemo začine, ja ću da stavim so, stavit ću biber, stavit ću malo majčine dušice, možete staviti po želji šta god hoćete, znači možete bosiljak, možete peršina list, šta god vi hoćete. Eto, sad stavljamo ovo da se kuva. Sada ćemo da dodamo i brokoli. I onda da se sve zajedno krčka. Pošto je malo zamrznut, može malo ranije da se stavi nego inače pred kraj. Odmah ćemo da stavimo začine, znači ide so, biber, majčine dušice ili timijan. I stavit ću malo bosiljka još. Tako. I evo sad kad se povrće skuvalo, sad samo uzmemo sa štabnim mikserom i izmiksamo sve. Samo dodam još jednu kašiku maslinovog ulja, čisto maslinovo ulje, tako da se poveže maslinovo ulje dobro za probavu i to bi bilo to. Eto, naš potaž je gotov ili kremasta supa. Do sljedećeg puta i do sljedećeg viđenja, ljubim vas puno i pozdravljam, vaša Rajka Radolina. Ćao, ćao, ćao!